Koja nacrtao? Voće. Kojem moraš da oljuštiš koru da bi ga pojeo. Neka ustane i skoči tri puta unapred. Dobra. Na nebu, kaže Luka. Odlično, možemo vidjeti padobranca, on ima dve noge, ali neko ko ima dve noge i plus perje. Pa ptice, naravno. E sad, na ovoj zastavi, koja počinje sa mak, krije se nešto što možemo vidjeti na nebu, a počinje na slovo s. Sunce, bravo. Vi ste dobili sada zeleno polje i izvlačim karticu koja će reći šta nabrajate, koji oblik. Znači sve što je u obliku koji sam izvukao, a to je lopta. Šta se može biti u obliku lopte, vreme sada. Nabrajate biljke koje u svom nazivu imaju slovo koje je izvučen. Ja brojim do 15, a vi nabrajate biljke koje u sebi imaju slovo s. Vreme sada. Ste spremni? Da. Da. Nabrojite mi 800 predmeta koje na sedmom mestu imaju slovo. Ne, brzo! 800! šalim se. Ne. Može pitanje. Treba mi predmet koji se nalazi u kupatilu i bele je boje. Idemo redom. Denis? Pa znam. Neće šolja. Dalje, Đorđe? Lavabo. Džan. Peće šolja. Bilo. Pa, isto je jako slatko. Dobro. I deca ga vole? Da. Dobro. Mislim, ja ga ne volim, ali ostale deca sigurno. Dobro. Šešir, malina, hleb. Jedan, dva, jedan. Iris, bravo, šah je tačan odgovor i dobijate dva boda.